svima i dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moj prvi vlogmas. Došao je period godine kada se snima svakog dana, izbacuje video svako veče, tako da držite mi pesnice. Nadam se da ćete uživati sa mnom u narednom periodu, svašta ćemo zanimljivo raditi, obilazit ćemo tržne centre, kupovat ćemo dekoraciju, kitit ćemo jelku, pravit ćemo svašta nešto zanimljivo od klope, što slano, što slatko, obilazit ćemo lepe restorane itd. itd. Ukoliko se desi da ne bude videa neko veče, to nije do mene, da znate da nije zato što nema materijala i zato što nisam snimala, nego zato što me zezza program. Ne znam koliko je vas pogledalo moj prethodni vlog. U prethodnom vlogu sam vam napomenula da sam imala problema sa programom i da jamčimo roda mi kupi novi program u kojem se ja baš i ne snalazim najbolje. Navikla sam na ona i šta da radim, potrudit ću se, da ću sve od sebe. Kao što vidite, veoma sam raspoložena i trudit ću se da vam prenesem što više pozitivnu energiju. Krećem u grad, obukla sam se, popila sam moje dve kafice, ena mi mrda ovaj stativ za telefon. Nemoj, NG, srušit ćeš mi to. Napravila sam spisak, evo mi ga u tašni, svašta nešto moram da obavim u grad, imam puno obaveza danas. Moram da svratim do uprave prihoda, do pumpe, do prodavnice i u povratku ću svratiti u poštu. Stigao mi je paket od moje Mire iz Nemačke, kasnije ćemo ga zajedno otvarati, tako da idemo, vodim vas sa sobom. Montirala sam neki držač za telefon u kola, ukoliko bude u funkciji, ja ću vas montirati u auto, ukoliko ne, vidimo se već usput ili kad se vratim kući. Ipak sam rešila da se provozam prvo do pošte da vidim da li je gužva, bilo je nekih troje četvoro možda pre mene, tako da sam sačekala nekih 20 minuta i uzela sam moj paket. Ja da čekam da vam pokažem šta sam to lepo dobila. Pretežak je paket, ja ne znam koliko ovdje ima kilograma. Ja znam šta je unutra pošto sam gledala video kada je Mira pakovala, ali ja da čekam i vama da pokažem i također i ja da se podsjetim. Otvaramo ga čim stignem kući, idem sad upravo u prihode i da završavam ovo ostalo po gradu. Stigla sam u grad, našla sam mjesto za parking, znači jedva ću izaći iz kola. Daj Bože da ću se nekako izvući. Namjerno sam se parkirala u drugu zonu, da ne bih morala da razmišljam koliko ću se zadržati, pošto u prvoj zoni valjda smete samo 2 sata da ostanete. Ne znam da li su redovi, koliko ću čekati itd. Šta će meni još pasti na pamet, možda svratim nešto uspud da pogledam. Idem upravo u prihod, idem kod mame, pa se vidim. Evo vidite o čemu vam pričam. Polako ću nekako uspeti da otvorim vrata. Nekako ću da ih otvorim, ali ne znam kako ću uspeti da izađem. E, dobra, ajde, uspela sam. Uzimam torbu i odoh. Odoh, poželite mi sreću. Nadam se da neću čekati, ako nešto mrzim, mrzim da čekam u redu. Morala sam da svratim do Kineza, nisam mogla da propustim, pošto sam tu preko puta bila upravi prihoda. Čekala sam sigurno sat vremena, ali dobro, nema veze, završila sam. Uzela sam taj papir koji mi je trebao, došla sam da kupim pikselu. Sjetila sam se da nemam pikselu i ova mi se dopada. Ova mi se dopada, jedino što bih voljela da je crvena. I malo mi smeta što ima ovaj poklopac. Ne znam kako bih se snašla s ovim poklopcem. Odlučit ću se između nje, imam tamo još neki izbor i da vam pokažem šta sve ima ovdje za kuce. Tako da ću najverovatnije, ajde neću danas, Anči hoću da dođem da pogledam neki jastučić da je izaberem za auto. Ovaj crveni je sladak. Sad ću da ga izvučem, mislim da ima gore manji. Crveni i, u stvari crveni mi se sviđa. Crveni mi se dopada i dopada mi se ovaj. Sad ću da pogledam baš. Evo ima i ovdje neki crveni. I ovaj je sladak. Sad ću da spustim. Sad ću odmah da je montiram i da je probam. Evo, pogledajte. Ima poklopac. Ovo svetlo me nervira, ali dobro, možda i nije loše po mraku kad vozite. Imam tu vodu neku od pre neki dan što je ostala, sipet ću na dno dole vode da bih mogla da ubacujem cigarete unutra da se gase. I ima još jedan dodatak za nju, ću da vam pokažem, ovu kao malu štipaljkicu, odnosno dve. I rekla mi ova kineskinja, bože ljudi koliko su tamo nepristojni oni Kinezi. Rekla mi ova kineskinja što mi je naplaćivala da su to štipaljkice koje se montiraju ovdje i onda tu pikselu možete da okačite recimo za negde, gdje već. Tako da neću to raditi, ali eto,
Nije loša varijanta. Meni ću da stoji ovde, sad ću negde da je montiram i da zapalim cigaretu. I evo me, stigla sam kući, bukvalno sam ušla u kuću pre nekih sati i po dva. Samo sam na brzinu nešto spremila da jedem, uklopala i popila jednu malu kaficu. Već je napolju pao mrak, mene su uhvatile neke obaveze, mi će vam među vremenu zvao nešto još da završim. Morala sam da odem nešto i do banke. Tako da sam se i umorila, ali jedva čekam da otvorim ovaj paket, nisam htjela, mislila sam u jednom trenutku da gostim za sutra pa da napravim jedan poseban video samo unboxing ovog paketa, međutim ne mogu da izdržim, moram da vidim šta sve tu ima lepo. Tako da sam upalila kameru da zajedno otvorimo paket, da vam pokažem šta je to meni Mira sve lepo poslala iz Nemačke. Pa da počnemo. Ja sam samo obrezala sa ivica kutije da bi mogla da je otvorim ove lepljive trake. Ništa drugo nisam dirala. Jao, koliko ovde ima svega, ljudi moji. Ogromna je kutija. Stvarno je ogromna, ne znam da li možete... kao ona velika kutija za čizme. Eto, tolika je prilike. Koka moja mala, pomeri se tamo da vidimo šta ima. Čestitka. Jao, što je lepa. Jao, kako je lepa. Na svaki detalj je mislila. Ne znam da li da čitam na glas. Pročitat ću vam samo posljednju rečenicu. Uživaj u ovim poklonima, čujemo se kada dobiješ paket, ljubite Mirjana. Ja sam se Miri već javila, naravno, čućemo se i kasnije. Neću čitati naglas, ipak su ovo neke privatne stvari. Samo ću vam pokazati ovakvu čestitku kako izgleda, stvarno je prelepa. Hvala Miro puno. Na lepim željama, ovo će mi ostati jedna veoma draga uspomena. Da je ostavim ovde. Angie, morat ću da ti izbacim iz sobe ako mi budeš smetala. Jel znaš? Skloni se. Ajde. Ovo je jedna prelepa torbica. Ja otprilike znam šta se nalazi unutra. Ja sam gledala video kada je meni Mira pakovala ove stvari. Ali svakako sam i zaboravila. Negdje je prošlo sigurno možda dve nedelje, tri. Tako da verujte mi kao da ih vidim ponovo. Ali kad vidim ovu torbicu, onda se setim se tog dela u videu kad je pokazivala. Sjećam se da je rekla moja Anita voli da vozi biciklu i ovo će joj puno značiti zato što to može da stavi mobilni telefon, neke parice, maramice, šta već je neophodno da nosite uvek sa sobom, ključeve, da stavi preko ramena, oko vrata i da vozi biciklu. Ja sam se jednom požalila da treba kupim ranac za biciklu. Jao, čokolada izgleda. Pogledajte kako je slatka torbica. Prelepa je. Prelepa je boja. Boja ide na sve. Ja mnogo volim ovu boju. Obožavam ovu boju. Ja ću ovdje ređati ovako pa ćemo posle snimiti sve kad budem poređala. Da vidite šta tu sve ima. Čokoladu moram da otvorim odmah. Naravno, čokoladu obožavam. Sad ću da je otvorim. Mira se neće ljutiti što sam ovaj ukrasni papir ovako pocepala, ali jedva čekam da vidim koja je čokolada. Ja ne znam ovo da pročitam, ali verovatno je prelepa i jedva čekam da je probam. Kasnije ću da je probam, neću sada da je otvaram ovdje zato što mi je jedna tupa će da mi je mazne. Da vidimo šta je ovo. Jao, što je slatka. Preslatka je. Lepše je nego na snimku. Lepše je nego na snimku. Prelepa je. Prelepa. Stavit ću je ovdje. Odmah ću večeras da je operem, sutra da je obučem. Ili ću prvo ovu. Jao, ljudi, ova je fenomenalna. Ova je fenomenalna. Ovo je moj fazon. Pogledajte što je slatka. A materijal je savršen.
Najlepši je onaj Likra pamuk. I dole ima ovaj lastiš, tako da može lepo da se kombinuje na pantalonici i na farmerke. Prelepa, prelepa. Ova mi se možda i više sviđa od crne. Pomeri se ona. Da vidimo dalje. Jao, ja sam mislila da je ovo prazno, međutim ovo je pun neseser. Ajde neseser da ostavimo za kraj. Ovdje ima još, ja sve je u neseserima. Ovo je... ja moram da pogledam ponovo Mirin video, jer ovo sve piše na nemačkom. Ne znam šta je ovo. Moram ponovo da pogledam Mirin video da bih znala zašto je. Ne znam da li je neki serum za lice ili možda nešto za kosu. Harol. Pretpostavljam da je silikon parabe. Pretpostavljam da je za kosu. Ali moram da pogledam njen video da mi ne bi ona objašnjavala šta je šta. Da pogledam njen video jer ona je objasnila kada je pokazivala ove proizvode šta je, zašto je svaki proizvod. Tako da ću pogledati video. Ukoliko vi znate, možete mi pišite u komentarima dole ispod ukoliko ste ovo vidjeli. Na nemačkom ja stvarno ne znam nemački, ne znam reč nemačkog. Tako da ćemo vidjeti šta je. Ovo ima ovaj zip. Odlične su ove kesice sa ovim zipovima. I Sana, dobro, ovo znam, ovo je šampon. 2-1, šampon i regenerator. A ovo je od Bale, mislim da je gel za tuširanje. Mislim da je gel za tuširanje. Pretpostavljam da je pisalo da je šampon, ali ću svakako morati da... Čekajte da vidim, možda ima negdje na engleskom. Ali nema veze da sad ne zadržavam. Svakako ću pogledati njen video i ona je zaštitila sve sa selotepima, sa trakama da... Eto, to je dokaz da nisam ništa otvarala pre nego što... Sve je zaštitila sa ovim trakama da to ne bi iscurelo. Tako da... Jao, kako miriše dobro. Prelepo miriše. Prelepo. Da vidimo ovo Balejno. Ovo nisam do sada viđala. Da vidim. Evo ga. Evo ga. Jao, kako miriše. Jao, kako miriše na one žvakice, one najlepše. Najljepše one žvakice. Prelepo miriše. Pomiriši, Angie. Prelepo miriše. Prelepo. Da vidimo dalje. Od Isane krema za ruke. Ide hladno vreme. Jedno čekam da je probam. Neću je otvarati. Posle ću da skinem ove selotepe sa svakog ovog proizvoda. Kremica za ruke i mogu da vam kažem 100 ml je u pitanju. Ozbiljna količina. Čula sam da je hvale. Kažu da je mnogo dobra. Ja je do sada nisam probala. Jedva čekam da je probam. Ne znam kako se čita. Vidim da je prirodna kozmetika, a također pročitala sam, ali nisam vam to rekla, to sam propustila, da je ovo vegansko, tako da me posebno raduje da probam šta god, ja mislim da je za kosu. Ne znam kako se čita koji je ovo proizvod, pretpostavljam da je neko ili troke za suvu aloe vera, pretpostavljam da je neki losion ili mleko za telo. Mislim da je to u pitanju, ali neću da nagađam. Baš ću da vidim koliko sam omašila kada budem pogledala njen video. Ona je tačno rekla koji je proizvod zašta. Nemoj da mi diraš slučajno čestitku. Rosman. Ovo je kupila u Rosmanu, također i Sana. Mislim da je, piše, peeling mask za normalnu kožu, 3-1. Pretpostavljam, evo ovako da naslutim, baš da vidimo koliko ću pogoditi, da može se koristi kao peeling i kao maska, verovatno je za lice, mislim sigurno je za lice, i kao, ne znam šta je ovo ovdje prvo što piše, stvarno ne znam, ne razumem se, da mi Anči učila nemački, ona bi mi pomogla, međutim nije kod kuće, tako da
Radujem se da probam šta god daje, 150 ml je u pitanju, nisam do sada koristila ništa od Isane, tako da se veoma radujem i jedva čekam, možda čak i večeras probam ovaj peeling. Da vidimo sljedeće, šta je ovo, ovo je nešto interesantno. O, ovdje će mi trebati makaze. Evo ga. Još jedno. A neću da upropastim ove kesice, prelepe su kesice. Da vidimo. Evo ga. Hibiskus. Roter. Perfect. Ne znam da pročitam. Ne znam šta je. Ne znam šta je, jedva čekam da snimim ovaj video i da siđem dole, da zapalim cigaretu i da pustim Irin video kad mi je pakovala, da vidim šta je šta. Ovdje, čim piše hibiskus, piše nešto fit, vidjet ćemo šta je. Ajde, da nispadam baš toliko glupa, vidjet ćemo šta je. Ali uglavnom, bočica je preslatka, preslatka, šta god da je u pitanju. I ima ovaj ovdje dozor, vidite, kao one vodice i sukići. Sljedeće, što je ovo slatko, 3 puta 30 ml, ovo su sigurno neke kremice za ruke, sad ćemo da pogledamo. Mango, lotus, makadamija, hand cream set. Pogledajte kako je ovo slatko. Ovo je mnogo lepo za poklon, prelepo, prelepo. I nisam također probala nikada, jedva čekam, ovo mi se posebno sviđa što su male, da mogu da ih nosim u tašnji. Jer ja nemam naviku da maskam svaki čas ruke, pogotovo leti se setim jednom u toku dana uveče pred spavanje da ih namažem, a trebala bi sad, kako je zahladnelo, ispucala mi je dosta koža ruku i morat ću da ih nosim u tašnici. Jednu ću stavim u kole, jednu u tašnicu, tako da mi uvek budu uz mene. Preslatke su, mnogo je slatko pakovanje, prelepe su. Dođe mi da ih čuvam ovako na polici da ih ne otvaram. Mnogo je lepo. Da vidimo šta je ovo, krem serum, ovo je serum, toliko znam, serum, krem serum 30 ml od Isane, noćni serum čim je Dream, pretpostavljam da je noćni serum za lice, probat ćemo ga obavezno, nego šta, da vidimo dalje. Kako je Mirana sve mislila, pakovala ovako ove kesice sa zipom. Od Isane Body Lotion, to znam. Body Lotion Glow, nisam ga probala, jedva čekam. Ovo mi deluje tako fino i tako luksuzno. Uopšte nije jak, čak je i blag, ali tako lepo i prijatno miriše. Tačno sam znala po pakovanju, da ga prepoznam. Pogledajte. 200 ml je u pitanju, tako da lepa, ozbiljna količina. Sljedeće, da vidimo, da, ovo je rolon od Bale, bez 0% aluminijuma, nisam ga koristila do sada, probat ću ga, 50 ml je u pitanju, da baš... kako lepo miriše. Pa miriši, NG. Prelepo. Prelepo miriši. Rolon od Bale. Ovdje imam jednu mašnicu. Spala mi je sa ovog poklončića. Hoću ovo što je upakovano da ostavim za kraj. Da vidimo šta ima u ovom crnom neseseru. Neseser je fenomenalan. Neseser je fantastičan. I Miro, mogu da ti kažem, baš mi je trebao ovakav neseser. Razmišljala sam da ga kupim ovih dana. Treba mi za svašta nešto, tako da hvala puno na neseseru, a sada jedno čekam da vidim šta ima unutra. Vidim na kameri da ima svašta nešto. Jao, čega ovdje nema? Čega ovdje nema? Ljudi moji! Ovo su brijači. Ne znam koliko dva puta. Ima ih 1, 2, 3, 4, 5. Ja čitam dva puta. 5 brijača Isana, nisam ih probala. Da vidimo dalje. Ovdje ima jedno srce. Sećam se kada je snimala Mira video,
pominjala je da ovo srce možete da prepeglate, stavite neku krpu ili nešto preko njega, njega na neki džins ili majicu, košulju, šta god, da ostane kao aplikacija. Tako da ću videti gde ću, naći ću neke lepe pantalonice, farmerkice da zalepim ovo srce kao ukras. Ovo su neke perlice, ne znam da li rade kao peeling ili je poput one soli za kupanje ili čega već, pošto perlen piše, vidim da su perlice, obe su Isana, jednih ima 60 grama i drugih ima 60 grama. Tako da probaću, jedno čekam da ih probam, obožavam kupke. Također još kupkica i ovo, da vidimo. Ovo je, vidjet ćemo šta, liči mi kao neka glina da je unutra, kao da je neka glina ili nisu perlice, ali nešto čvrsto jeste, kao da je neka glina, eto, ne znam da opišem, morat ću da pogledam taj njen video da bih znala šta je šta. Još kesica, mislim da je ovo ili gel za tuširanje ili neko mleko, da vidimo bad puter, verovatno je mleko čim piše puter, body soul, wellness, puter, možda puder, ljudi, pa ovo su puderi. Jedva čekam da ih probam. Moram kupiti one plastične kutice sa poklopcima da mi ne ispadnu ovako kad otvorim kesice. Pa ću da napišem na kuticama koji mi je koji, tako bih znala. To su puderi. Ovdje su maskice, pretpostavljam za lice, da. Ovdje su maskice za lice od Bale, od Isane i Merz, ili kako se već zove, ne znam, odnosno čita. Od Isane ove ampulice za lice, Mira je vidjela da ja koristim, često kupim one Baleine ampulice, tako da mi je kupila ovo, hvala Miro puno, vrlo rado ću ih koristiti. Volim pogotovo pred spavanje da stavim ovu jednu ampulicu umjesto kremice nekad. I također još jedne ampulice. Ovdje ima još maski za lice od Isane, od ne znam kako se čita, od također Luvos ili kako se već čita. Evo vidite, i ovu sam dobila i ovu od Isane. Ima baš dosta maskice za lice, još ih ima, još maskice za lice. Jao, Bože, koliko toga svega. One for all. Čini mi se da je rekla da je ovo neka kao tonirana krema ili ne znam, tako je. Čini mi se, jedva čekam da probam. Ovo je La Cura Scheimer. Aha, vidite, s ove strane ima četkicu. Da vidimo, a sa ove strane je kao rumenilo, prelepo, nikad nisam imala ovakav proizvod, tako da jedva čekam da probam. Znate da volim rumenila, pogotovo roze, obožavam roze rumenila. Ovdje su lip liner koji je savršene nijanse, ja obožavam ove nijanse, ovo je ona ljubičasta, ali ona prirodna, koja može da ide maltene na svaki ruš. Ovaj koji ja koristim. Tu su još neki proizvodi. Ovo je maskara. Neću otvarati da mi se ne bi sušila. Maskara koja je baš velika i mogu da vam kažem teška. Ovo je ozbiljno pakovanje, 8 ml unutra. Ovo je sjaj za usne. Ne, ovo su karmini sigurno. Čim je s jedne strane sjaj, a sa druge strane ruž. Jao, ali su prelepe boje. Prelepe.
Mnogo su lepe boje. Pogledajte. Obožavam ove boje. Maskarica dva ruža. Ovo je Long Lasting Matte Lip. Ovo je ruž. Takođe, jedna od mojih omiljenih boja. Jedva čekam sve ovo da počnem da koristim. Ovo znam šta je. Ovo znam šta je. Ovo je Mira nama svima kojima je, bar je tako rekla, mislim da je tako i uradila, kojima je poslala pakete, ima nas puno, sipala u ovu bočicu, išla je da kupi specijalno zbog nas ovu bočicu, sipala njen omiljeni puder za telo, kako bi mi osjetili miris, nije mogla da objasni kako to dobro miriše. I bukvalno, umjesto parfema možete da koristite taj puder, ja ne znam gde je ona. Jo, kako miriše dobro. Ne znam kako se zove taj puder i gde ga ona kupuje. Jao, ljudi, kako ovo dobro miriše. Ovo miriše, ubija koliko dobro miriše. Rekla mi je, odnosno pričala je u videu, umočite prst ili neku vaticu ili neku četkicu i samo malo po ramenima ili po vratu, ne treba vam parfem. Tako da, jedva čekam da probam puder. Jao, ovdje ima puno nakita. Jao, Bože, koliko svega. Miro, šta si mi sve spakovala? Moram ovo prvo da otvorim da vam pokažem. Toliko mi je nakita. Pogledajte, Minđuš. Prelepe su. Jedne. Zatim... Ovdje imam lančić sa ovim Swarovski kristalom. Prelep je. Također. I... jednu srebrnu narukvicu koja je isto mnogo slatka. Da li ću je nositi oko noge leti ili kao nakit oko ruke, vidjet ću, ali sve je prelepo. Da spasim ovu kuticu, da mi se nešto ne zagubi. Da vidimo dalje. Ja, ovo sam jedva čekala da vidim uživo. Sećam se kad je snimala. Pogledajte kako je dobra ogrlica. Ja inače nisam vam pričala, obožavam bisere. Ja obožavam bisere. I kada se nisu nosili, ja sam ih nosila. Imam tu u fioci jednu ogrlicu koju mama je moja kupila kada je bila negde mojih godina, imala i narukvicu. Međutim, narukvica se slomila pa smo je izgubili jedne bisere, nismo mogli da ih pokupimo. I meni je danas žao zbog toga. Ja bisere obožavam. Pogledajte vi kako je ovo lepo. Prelepo. Jedva čekam da je nosim. Najviše volim da ih nosim na rolke ili na neke lepe košulje. Stavit ću ovdje nakit. Evo ga, još jedan ruž. Sve je oblepljeno selotepom. Neću da ga otvaram sada, da ga slučajno ne bi vidim da je već malo izašao, da ga ne bih polomila. Ruž je sabri... ne znam. Uglavnom, boja je savršena i ne sumnjam da je dobar. Da vidimo dalje. Ovdje imamo još nakita. Imamo još nakita. Ispale su mi ove minđušice, ali nema veze, tu su svi delovi. Pokazat ću vam samo jednu. Ovu ću posle vratiti. Evo vidite. Prelepe su. Jao, Bože, što su lepe. Mira zna koliko ja volim minđuše. Savršene. Također i ove. Ko me prati zna da su alke jedne od mojih omiljenih minđuša, ako ne i omiljene, obožavam alke, tako da samo da su što veće, što više da se sijaju, da, što upadljivije budu, obožavam alke, svih veličina, zaista, obožavam ih. Ovdje su, jao što su slatke narukvice, pogledajte kako su lepe. Uvijek mi je bilo žao sebi da kupim ovako nešto, zato što ono kao Ana, dok mi je bila tineđerska pa kao sve njoj, pa ako se ogrebem nekad. Uvijek mi je bilo žao da kupim sebi ovako nešto i evo sada imam. Prelepo je, ako mi Amči ne ukrade. Ima ovdje došli toga iza nju. Ovdje su perlice. Od ovih perlica čula sam kad je Mira rekla da mogu da se naprave mnogo lepe narukvice.
i svašta nešto, tako da ću ih vrlo rado iskoristiti. Čim budem imala vremena, imaću sigurno vremena u narednom periodu i zima, tako da ću svašta nešto zanimljivo praviti. Još nakita. Ovo video će trajati malo duže, ali šta da se radi. Narukvica, jao što je lepa. Pogledajte kako je lepa. Prelepa je. Prelepa. Prelepa. Ima i zlatno i srebrno. Ma sve. Baš liči na mene. Još jedne minđušice u obliku srca, koje su također preslatke. One su na šrafić pozadi. Preslatke su. Preslatke. Još nakita. Ovo će moja ćerka da mi ukrade koliko čim se vrati kući. Čim se vrati kući, jer ona po 2-3 rupice ima na, možda čak i 4, ali mi četvrtu nije prijavila, mada sam videla. Videla sam, sem ukoliko nije ona minđušica, pošto ima u Njujorkeru i u Waikikiju da se kupi onog nakita, pa kao imitacija. Može na jednu rupicu izgleda kao da imate 2-3 minđušice. Preslatke su, preslatke. Mnogo su slatke. I ove. Jao što su ove ljudi lepe. Ovo su kao neke male alkice. Tako su efektne i lepe, preslatke. I ostalo nam je još, mislim da je ovo lip gloss da sjaj. Također i ovo. Obožavam sjajeve za usne. I jedva čekam da ih koristim. Prelepe su boje i jedna i druga. To je to što se tiče nesesera. Neseser je savršen. Kao što sam rekla, liči na mene. Isti bi ovakav kupila da sam ja išla da ga kupujem. Mira kao da me poznaje čitav život. I da vidimo šta ima ovdje, ljudi. Uzimamo makaze. Sečemo ova lepo pakovanja. Neće Mira da se ljuti. Jao, kao da sam ja išla. Pogledajte paleticu od Essence koju mi je. Prelepa, prelepa. Ne mogu da je otvorim. Ajde, ovako ću vam pokazati. Samo sekund, moram da vam otvorim, da vam pokažem. Pogledajte kako je lepa. Ovo su najsavršenije boje. Ovu paletu bukvalno svi moraju da imaju. Savršena. Hvala Miro puno. Da vidimo dalje. Od Isane 100 ml Hairs. E, ovdje piše lepo. Serum za kosu. Jedva čekam da ga probam. Da vidimo ovdje šta ima. Parfem. Ja sam zaboravila, ne meni. Jao, jedva čekam da ga pomirišem. Hoću da im šta je ovdje, pa da otvorimo parfem da vidimo kako miriš. Ena je nešto našla. Ispod moga stola, dole mi stoje potrošeni proizvodi. Snimit ću vam ovih dana. Potrošene proizvode. Sapun. Mnogo lepo miriše. Prelepo miriše. Odličan je sapun. I da vidimo parfem. Ni manje, ni više nego parfem. Rekla je, sad ću sećam u videu da je ovo jedan od njenih omiljenih mirisa, tako da nadam se da će mi se dopasti. Mnogo je lepa bočica. Jao, vidite kako je lepa. Prelepa je. Pišite mi u komentarima ako ste probali ovaj parfum, koje je vaše mišljenje. Ja nisam nikada, evo prvi put ga vidim. Sad ću da ga pomirišem. Odnosno, da ga probam. Mnogo lepo miriše. Mnogo lepo miriše. Nije voćkast, ne guši, ne davi, nije težak. Aha, ne znam, nisam ga do sada koristila, ali vrlo rado ću ga koristiti. Tokom ovih dana ću ga koristiti, pa ću vam prenijeti svoje utiske onako malo detaljnije što se tiče parfema. I to je to, došli smo do kraja videa. Vidite koliko toga ima. Ja nemam reći.
Ja sam se Miri naravno zahvalila već nekoliko puta, ali moram je ovako javno. Miro, hvala ti puno, ljubim te puno, jedva čekam da dođeš u Srbiju, da se vidimo, da popijemo kafu, da se ispričamo. Puno te pozdravljam, tebe i tvoju porodicu, želim ti sve najbolje. Naravno, čujemo se kasnije, nas dve ponovo. Nadam se da ste uživali sa mnom u današnjem danu, kao i u otvaranju ovog paketa. Oduh dole da prebacim materijal na laptop, da vam editujem video kako bi ga večeras pogledali. Ljubim vas i volim sve, vidimo se sutra.